skupinicu iza Pekmena brata, igraonica Maštograd, Nina, veliki pozdrav, kladionica Šansa, najbolji u Crnoj Gori, Splam Konzulati, generalni sponsor Andrejevo etno selo, gdje će veliki zadrugari okušati svoju sreću. Tako da je ovaj, eto, veliki pozdrav za naše sve prijatelje i mog brata Svitlicu. I čekamo Gruju, ali vidimo i Miljane, mislili smo i malo i sa Miljana propričama, a Gruja je ovaj... Šta ti misliš o Gruju, Stefane? Pa ne znam, čudan jako tip, Janjiš. Čudan tip, a? Misteriozan lik, baš misteriozan lik. Ne znam nije on šta će sa sobom da radi, niti sa ženom. Eto, bila mu je žena u frižderu par dana. Ona slika izgleda je stavio na lađenje malo. Da. Malo da se oladi, da te emocije, da kažem... Zamrzne. Da, dobro mu je rekao, Milan kaže, zaledio si emocije. Evo ga, Gruja. Hvala, brate, uđi. Ovaj, eto, nije ovaj, baš, izvini Gruja što smo te probudili stvarno i što nisi u odnosima, ali moram te priznati da sam ja tokom ove dvije zadnje godine, tokom ove dvije godine često sam ja bio gost jer sam bio, da kažeš, u nekoj sličnoj situaciji, možda i goroj, ali jebemo mater, Gruja, dobar dan. Dobar dan. Kako si? Šta? Ti si najmisterioznija. Za malo padnem, brate. Ti si jedan... Ovo sam proklizao sad, rekao, za malo da ne dođem u emisiju. Evo, Mateja je živ, sad je prošao i dečko je živ. Hvala Bogu, milostom. Nadamo se, nadamo se do nedeljnice da će biti u gostu. Dođi, srećo, uđi, zlato naše. Dođi, sebi dok još je. Evo i Pipi je stigla naša, lepa, slatka, izvoli, srećo moja. Samo sad gdje malo da pomričamo. Grujo, kako si, brate? Eto, znamo da si u rehabilitaciji, da ti je Miki pomaže. Eto, kroz neke priče, verovatno ćeš i upoznati sebe i eto, vidjeti već. To jest, vidjet ćemo šta ćeš odlučiti. Kakav je tvoj odnos sa Mimom? Šta se tu dešava? Pa ništa se ne dešava, nemamo sad nikakvu komunikaciju trenutno. Eto, s Mikijem pričam tu. Nisam kim više iskreno ti kažem, ni ne komuniciram, baš zbog onih... Totalno si se izolovao, je li tako? Da. Baš zbog onih priča, ono kao ideš, tražiš savjet, ovo, ono... Ja znam kome sam tražio savjet, a drugo je kad neko naiđe i pita te kako si, šta ima, šta se dešava s Mimom, pa kad mu ti ispričaš, znaš, pa onda ispadne, e, tražio i od mene savjet i te priče više mi preko glave tih priča, tako da više nisam kim ništa ne pričam na tu temu. Sem s Mikijem i to je to. Da. I nemaš nameru ni da više komuniciraš sa Mimom ili... Pa moramo da obavimo razgovor jedan. Ja sam teo sinoć posle emisije, međutim... A jel ti misiju? Jel ti nedostaje? Pa nest, iskreno ti kažem. Ne znaš. Sad više nest. Pitaćemo Miljana, da li misli da mu nedostaje Mima? Pošto on ne zna. Dosta sam se nekako već povukao. Slažemo se s tobom. Dosta sam se već nekako povukao u glavi iz te priče. Stvarno, Miki mi je ono što se kaže očito lekcije, iako su mi svi i do sad pričali i delili savjete, nekako meni to... A da li misliš da tebi treba neko drugi da priča što se tiče tvojeg braka, što se tiče tvoje emocije prema tvoje ženi ili prema Mimi, da li misliš da treba neko drugi da utiče i da ti kaže da ti očita lekciju da bi ti izabrao, taj da kažem, bolji put ili... Gledaj, Stefi, meni nije problem da stvarno kad sam u nekoj životnoj situaciji gde mi treba nečiji savjet da ga zatražim. Ja ne prezam od toga, ja nisam neko ko će se pravi najpametniji i ko misli da treba drugima da deli savjet, a da kad je u nekom problemu da ne pita neku drugu za savjet. Jednostavno, našao sam se u situaciji koju ni sam ne mogu da objasnim, nije mi se nikad dešavalo od kad sam upoznao svoju suprugu, nikad mi se ništa slično nije desilo. Ne znam šta mi se to desilo ovdje, jednostavno taj zatvoren prostor, to što me nema me kod kuće 3 mjeseca, nisam video, nisam čuo svoje, izgubio sam pojem o tom spojenom svetu, kao što sam već naglasio više puta. Jednostavno kao totalno neki drugi život da živim ovdje i pogubio sam se, znaš, ne znam šta mi se dešava. Znači, moće da izdržiš još ako budeš ostao tu do kraja, ima još 7 mjeseci, mislim, to nije mali period, iskreno je da... Da li misliš da ćeš izdržati da, eto, ostaneš veran svoj ženi? Čao meni. Pa ne znam, stvarno ne znam, ja ću se potruditi. Ja ću se potruditi, ali ja sam pogubljen skroz i nadam se da ću... Nadam se, pa ne mogu da kažem 100%, pa sutra da pojedem govno, ja stvarno ne mogu.
Ovaj, zato što mi se eto desilo to nešto s njom. Ne znam ni sam kako to da objasnim. Ne znam, ne mogu da nazovem emocije, zašto jedinu emociju koju sam osjetio, to je bilo pre 8 godina na svojoj supruzi. Posle toga nisam osjetio ništa više. Ali moraš priznati da je bilo slično druženje i sa Vanjom. Na početku. Ne možeš se povezati. Ne možeš ovaj više da... Groz, Stefi, ovaj... Jednostavno, nemamo puno vremena, mi moramo završiti, ali tvoja rečenica, sad Stefane, moraš se složiti ovaj, što je rekao, ne znam da li ću. Pa gledaj, iskreno. To je prvi put nešto što smo čuli od Groja da je, eto, iskreno bio kad ga neko nešto pita, da nije okolis, ono, da nisi ne kao kiša od Kragovca, nego da si bio baš. Pa pazite ovo, ja i kad sam ulazio ovdje, mene su pitali kao ćeš ostati veren. Ja sam rekao 99% da hoću. Ja 1%... 1% ni uvijek nik, se govorio da, za taj 1%, baš svaka čast na tome. Uvijek ostavljam ono, prosto da ne bude baš se. Sutra. E, ti si se zakuno, ti si rekao 101%, ovaj, nema šanse, ovo, ono, a na kraju šta si uradio? Znaš, ja uvijek ostavljam ono, taj 1%, ali mislim da ću se za par dana totalno srediti u glavi i da onda... Nadamo se da će onda biti 100%. Hvala ti, Gruje, puno! Hvala, eto, hvala ti, Gruje, malo istimali. Nemamo puno ni vremena, jebi ga, ovaj, odužili su Mati i Anđele, vidio si onoj cirku živi. Tako da, Grujo, hvala ti puno, a mi smo zvali Miljanu, ovaj, koju smo posvetili jednu divnu pesmu i koja će u zadnjim trenucima naše emisije ostati sa nama i izaći odavde, ovaj, sa nama nismo htjeli.